Dobar dan poštovani gledaoci, dobar dan poštovani prijatelji, ja sam Nemanja Oblaković, a sa nama je inovator i akademik Milan Razić. Danas imamo nekoliko novih tema, tako da vas pozivam da pažljivo slušate i preslušavate i naknadno ovu emisiju ukoliko bude potrebno. Prošli put smo napravili mali previd, nisi na kraju pomenuo svoj broj telefona. Bro. Išli smo u tom pravcu, da, ali nismo došli do kraja. Da, ajde sad odmah u startu to da ispravimo taj propust. Prema tome, imam dva broja telefona. Jedan je mreža 063, znači telefon je 063-802-9977 i drugi je 064, dakle 064-13-87-689. Ponekad se desi da oba telefona zvone istovremeno, tako da malo strpljenja. Uglavnom, bio sam u dilemi da li da objavim samo jedan ili dva, pa mislim ipak je bolje neka budu dva telefona, jeftinije je zvati u istoj mreži, ako neko je na mreži 063, a meni je onako sve jedno. Prema tome, možemo sad nastaviti dalje. Znači, to je inače uveče od 21 do ponoći. Bravo, upravo to. Znači, 3 sata gde mogu da evidentiram, beležim sve što treba i to su neke optimalne. Inače, i u toku, toku dana, u bilo koje vreme možete da budem u prilike da lepo razgovaram i da bez frke napravimo tu komunikaciju. Danas imamo i dosta svežih tema. Osvrnut ćemo se i na neke o kojima smo ranije govorili. Pomenuo si da bi voleo da napraviš, neću reći mali, uopšte osvrt vezano za jedan intervju koji si gledao, koji se u nekom užem i širem smislu tiče polja ekonomije, ali i prevazilazi samo ekonomiju. Da, konkretno radi se o ideji ili kampanji ili pokušaju ili nameri da se firmiše, nazovimo to pokret MOBA. Znači, MOBA kao pojam u ovom narodu je vrlo poznata i provereno efikasna. Znači, baš na principu MOBE odrade se vrlo efikasno, brzo određeni ozbiljni poslovi, recimo konkretno kad se pravi kuća, baš je to Dragaš. Znači, u ovom slučaju da pozdravim Dragaša, izrazim jednu čestitanje, pohvalu, jako je dobro, mislim da je pravo vreme da se pokrene upravo ova ideja MOBA. Znači, po tom principu možemo odraditi vrlo ozbiljne i u ovom momentu aktuelne poslove za ovaj narod, za ovu državu, da odradimo neke stvari na MOBA. Prema to, apsolutno pozdravljam inicijativu da se formira pokret MOBA, gde pozdravljam te ljude. Gledao sam još i Komazeca, profesor Komazeca, mislim, još ima njih koliko, 5-6 ljudi, svi su oni zaista svako na svoj način izuzetno dragoceni. Znači, ja apelujem, predlažem da se upravo svi i ole ljudi koji osjećaju neko svamo poštovanje, osjećaju da bi trebali da daju neki svoj prilog toj ideji da ovde konačno na ovom prostoru stvorimo našu slobodnu državu, državu Srbiju, a ne firmu, znači državu Srbiju. Tu je već to što odrađeno, između ostalo i formalno, već imamo državu Srbiju, koja više nije firma, nego je država, registrirana, o tome su obavešteni svi relevantni faktori, što znači i Rusi, Amerikanci i ostali, i znači postoji legalna država Srbija, e sad bi nam obu mogli da joj damo i sve ostalo, da ne bude samo država Srbija de jure, nego bude država Srbija de facto. To znači da iza nje stoje svi potencijali ovog naroda i ove države i da ponovo konsolidujemo državu Srbije, da ona u istinsku bude moćna, jaka, jača nego ikad čak, i da ona bude tek uvod za sledeće faze. Ja lično navijam za neku verziju takozvane srpske zemlje i pomorske. E, to mi je finale, znači na ovom prostoru koji se trenutno zove Balkan, u budućnosti se zvati Hum i bit će carevina. Carevina humano, moćna, i da će biti najveći centar moći na ovoj planeti. Znači, moći svake vrste, pre svega duhovne, naučne, tehnološke, kako god će sve. Znači, upravo ja lično imam uvide da je to već gotova stvar u morfogenetskom polju. Sad je samo treba, što bi rekli, na MOBA materializovati. Pričat ćemo i o MOBA i o registrovanju države Srbije. Pre toga ću ti postaviti pitanje, kada si rekao ponovo jedna
jaka i stabilna Srbija, a to pitanje bi ti mogao postaviti i pesimista i optimista, zvučalo bi identično, da li je to moguće? Apsolutno, to je već viđeno. Ta, taj fenomen, ta kreacija već postoji u morfogenetskom polju, stvar je samo vremena i načina kako i brže ili spori. Ja predlažem, navijam da to bude i relativno brzo i na elegantan, inteligentan način. Znači, apsolutno prihvatljivo i predlažem taj princip privremenog inteligentnog kompromisa. Što znači? Svi kojima je stalo da ovde stvarno se stvore uslovi da bude jedna solidna, humana, plemenita, moćna država, neka svako na svoj način, po svojoj proceni, da svoj lični doprinos. Čak i oni pojedinci koji su eventualno nešto, da ne kažem, brljali i pravili neke neprihvatljive stvari, imaju šansu da se iskupe. Ja inače postičem i moja hipoteza da se svi mi rađamo sa potencijalnim tim, kao kažem, nekim entitetima koji nas navode na ružne stvari. I treba kod sebe sami to da prepoznamo i da izađemo s tim na kraju i da se ipak na kraju probudimo i osvestimo kao svesni i dostojni ovog ljudskog tela i one slobodne volje o kojoj sam govorio. Znači, nikad nije kasno da se ljudi koji su eventualno sticajem okolnosti bili izmanipulisani, radili su neke nečasne i pogrešne stvari, evo prilike da se u ovoj mobi iskupe i da budu istinski cenjeni i pre svega da imaju lično samopoštovanje i da njihovo potomstvo se njima ponosi, a ne da ih se stidi. Eto, već sada imamo kristalisane 3-4 bitne teme za ovaj razgovor. Počet ćemo ili ćemo nastaviti priču o samoj mobi koju si pomenuo. Starije generacije znaju o čemu se radi, da su se uglavnom ticale radova na polju ispomaganja. Znaju i neki od nas koji, a nismo više ni mladi kad se prebroji, ali pošto te prati i dosta ljudi koji su mlađi, koji su i u nekim 20. godinama, kako bi njima približio taj koncept? Evo, recimo, ja sam imao priliku. Jedan moj prijatelj je pravio kuću negde na selu, u Kisaču konkretno, i u to vreme ja sam bio tehnički direktor te firme i inače sam diplomni inženjer, još usto izumitelj i svašta nešto, ali tamo me je kad sam došao tog dana na mobu, čovjek je trebao tog dana u kratkom roku da izdije ploču, takozvano, važna faza u izgradnji kuće, i meni je zapalo da vozim neka kolica sa nekim ciglama, materijalom, i uopšte nije bilo problema. To što sam ja inženjer ili tehnički direktor, u tom momentu nije bitno. Radi to što je trenutno aktualno, što neko treba da radi. Stavi na raspolaganje one svoje resurse koji u tom momentu mogu biti korisni. Znači, ja sam vukao ta kolica sa nekim ciglama, materijalom, cementom, šta je već tamo, i uopšte bilo problema. Znači, to je princip mobe. Znači, sada ovde u ovoj fazi kad gradimo našu državu, slobodnu Srbiju, koja već ima jezgru srce, imamo formalno slobodnu državu, a ne firmu Srbiju, koje treba dati i sve ostalo. To je trenutno na dnevnom redu i ne vidim ništa preče od toga. Prema tome, svi su dobro došli. Evo, ova ideja koja je Dragaš predlagao da to odredimo na mobu, svaka čast, jako dobro i pravi trenutak. Znači, pozdravljam sve te ljude koji su pokrenuli tu ideju moba. Hajde da to konkretno primimo, da stvorimo našu državu. Državu koja će biti moćna, humana, plemenita i ohrabrenje za sve ostale države i u okruženju i na planeti. Ako se onda rukovodimo tvojom definicijom, po principu mobe čovek radi ono što je potrebno u skladu sa prilikama. Upravo u datom trenutku šta je optimalno. Znači, ne da sam je dokazio ko je pametniji, ko je šta odradi, ne, u tom momentu to nije bitno. Znači, u datom momentu svako radi ono što neko treba da uradi, a on je tu na raspolaganju sa tim delom svojih resursa, makar to bila i gola fizička sila. Kada si već pomenuo i same resurse, princip mobe isključuje poznate valute. I onda ljudi ne dolaze da bi radili i da bi za neku naknadu dobili 15, 20, 50 eura i dolara. Naravno. Misli, ovde nije više vreme, znači prilika u mobama, se to čak i ne spominje, jeste da domaćin organizuje tamo neki dobar ručak, zabav, ostalog, tako da radi, to je sporedno. Može li se funkcionisati na širem principu mimo tih novčanica na koje smo mi toliko navikli i da li je ovo pravi trenutak da se krene možda u neki oblik kontraofanzive?
Pa nikad nije kasno. Jeste, moglo je juče, ali nije kasno ni danas. Prema tome idemo u tu akciju. Znači, ovdje mogli sad da nastavimo onu temu, to je naša nova valuta. Znači, naša nova valuta, nije bitno kako će se zvati, dogovorit ćemo se. I nije bitno da li će to biti neki štampani papir ili će biti ona virtualna, kao šta, znači, ovaj... Bitno da će biti svrsishodna i da će odraditi to što treba. Znači, važno je da novac kao pojem uvažavamo, to je izuzetno važan značaj izum civilizacije i treba da imamo novac. I ima još nekoliko modela ponašanja koji su takve kakve su imale i dobre i loše strane. U praksi su se bile uglavnom zlopotrebile. Recimo, pojam multilevela ili recimo firme, korporacije, multinacionalne, bilo koje. To su isto dostignuća civilizacijska. Ja lično promovišem da to upotrebimo, kao što koristimo i novac. Znači, nećemo se odreći novca, glupo bi bilo, tako isto ne odrećemo se jake firmi, pa i korporacija i našto multilevela, koji su često bili zloupotrebljeni, ali u ovom momentu imamo neke nove elemente da recimo konkretno multilevel može biti jako koristan kao model za konkretnu primjenu i afirmaciju upravo ove nove valute. Recimo, u jednom multilevelu neka glavna podloga bio i takozvani ugljen dioksid. To je išlo, da ne kažem, malo do karikiranja. Znači, maltene, došlo se u totalno kontraefekat. Međutim, umjesto toga, ako bi glavna podloga bila specifična znanja, konkretno znanja o tome kako da nam organizam, a pre svega mozak, budu u većoj meri funkcionalni i pouzdani, pa to nema promašaja. Svakom je dobro došlo da mu mozak radi punim kapacitetom, a ne kao do sada što kaže nauka 5 ili 10, ne znam koliko je posto, u ovom slučaju radit će 99,9% i telo će automatski, kao posljedica takvog potencijala probuđenog mozga, samo po sebi biti već zdravo, savršeno i dugovečno. Mi imamo ta znanja. Imamo ta znanja, ali ta znanja su naš glavni adut i neće biti na raspon onima koji ga koji nisu dostupni. Znači, da bi došao do prilike da tu valutu koristiš, treba da se kvalifikuješ. Neko više, neko manje treba da poradi na sebi da bi se kvalifikovao, da bi mogao da bude dostojan tih potencijala, što znači da bi i mozak i telo radi puni kapacitet i da bude prisutan u ovoj realnosti, da bude naravno koristan i zajednici i planeti. Ta znanja imamo i oni su naš glavni potencijal i adut za novu valutu. Koji će sve biti kriterijumi? Pa evo, za početak da ima taj minimum inteligencije, da nauči neku proceduru koja je relativno jednostavna, to se zove sudoku algoritam. Znači, sam sudoku je ovde upotrebljen kao zgodan metod ili način za testiranje procesa oporavka i funkcionalnosti dela mozga za logičko promišljanje i percepciju detalja. Jako važan faktor, znači kad već imaš mozak, da mozak radi u većoj meri, ne 5 ili 10%, nego da radi, kažem, punim kapacitetom, a konkretno da se testira, eto, na tim već unapred promišljenim metodima i procedurom, kako se to vrši obnavljanje ili buđenje ili stavljanje u funkciju tih atrofiranih delova mozga. Mi to znamo i mi to možemo i mi ćemo to primeniti. Određeni ljudi i grupa je to već apsolvirala i rezultati su dobri. Organizat ćemo dalje širenje ti naši, kako ja zovem, Serbian Brain Building Akademije. A što baš Serbian, i to se iz inata, znači zašto? Zato što kaže ovaj naš Došen, zato što ima to svoje razloge. Prema tome, Serbian Brain Building Akademija je glavni centar moći i sada i u budući. Glavni adut ili podloga jeste specifična znanja
i na neki način znanje, što isto je jako važno, znanje o buđenju dela mozga za telepatsku komunikaciju. Znači, telepatska komunikacija je moguća i funkcioniše, ljudi su to nekada radili redovno i rutinski, pa je bila ona diverzija gde je to ljudima privremeno izbrisano, ali biljke i životinje to i itekako koriste. Naravno i deca i pojedini ljudi koji su uspeli to da reanimiraju, a mi znamo sada redovno kako to pokrenuo, prema tome to je naš najjači adut i osnova ili jezgro, recimo za početak nekog multilevela. Znači ima nekakav multilevel, tako da svi koji su u tom multilevelu imaju priliku da napreduju i niko neće biti izigran i prevaren. Znači u startu svaki početnik će imati priliku da u relativno kratkom vremenu sam bude svedok da to radi. Biće svedok da se njegovo telo konsolidira, da njemu počinje mozak bolje da radi, da počinje se seća kad je u životu bio glup, kad je pravio gluposti i očigledno kad je već to bilo, više to ne bi pravilo. I umjesto da se kaje i Boga pite, sam sebe prezire, ovde ima razloga da bude srećan, jer znači dobro napreduje. Puno pitanja i sada otvoreno, ja već imam jedno 12-13 ispisanih i svega što kažeš izvučem 2-3 crtice. Vratit ću te malo unazad, vratit ću te čak na pomen prethodnih emisija vezano za samu valutu, a pomenuo se i pre početka ove emisije da je važno istaći kako nečije materijalno bogatstvo nema preveliku ulogu u onom uopšte prihvaćenom kada se konkuriše za to. Jasno, recimo imamo sad slučaj, sad je skoro umro, da li je Beše Ročil ili Rokvar, znam da jedan od njih žive oko 100 godina, ovaj je menjao srce, šta li već, imali su para naravno i da su imali priliku, svakako bi verovatno poželjeli da žive, još da žive i to da budu zdravi, znači imali su para, ali za te pare nisu mogli obezbediti ovo što mi sada imamo. Zapravo mi imamo ono što oni nemaju. I treba da budemo svesni toga i budemo dostojni, ponosni i dostojni, da imamo samo poštovanje što nam je primarni kreator dao tu čast i da smo se rodili i da imamo ljudsko telo i da imamo sve to što imamo i još da smo u prilici da damo svoj doprinos daljoj evoluciji i kreacija i nas i kreatora. To je fin pojam samopoštovanje. Jako važan pojam. Znači, to nije sueta. Ne, naprotiv. Kada ti znaš ko si, sve je ostalo nebitno šta će ko reći o tebi. Mogu da pričaš tako da ti znaš ko si. I ne može niko da te povredi. A to nije sueta. Oni koji su suetni imaju ozbiljan problem. Znači, prvo ne znaju ko su, a još su i pogrešno obavešteni. Prihvatili su neke informacije, znanja, zdravo za gotovo, bez svog logičkog, kritičkog promišljenja. Pomenuo si i pričali smo kratko o Branku Dragašu. Takođe si se dotakao i gospodina Srđana Došana. Da, meni je Srđan Došan jako simpatičan i baš mi dobro koristimo na njegovu zaštitu, zato kako tako, bez objašnjena detalja. A gospodina Dragaša znam od prije. Čak sam ja kod njega imao i neki intervju i uglavnom tu smo, poznaje on mene, poznaje me njega i jako sam mu zahvalan što je baš sada pokrenuo tu ideju da primenimo fenomen mobe. Lično mislim da je to jako dobro, eto ja se nisam toga setio i hvala mu, sada vidim da to pravi trenutak i pravi metod i tehnologija da primene upravo metodu mobe, da konačno dovršimo ovaj započeti posao koji su svoje vremena pokrenuli dostojni. Tu je bila neka akcija, nešto stiglo sa jedne faze, pa on tu nešto bio neki nesporazum, pa su se neki ljudi, zbog čega možemo da nagledamo, da li je to sujet ili neka druga nadmudrivanja, nadmetanja, sve jedno. Uglavnom, to je stalo. Evo, prilike da na mobu nastavimo. Znači, mi imamo najvažniji naš cilj, a to je naša slobodna država Srbija. Ne nekakva korporacija, nego baš država Srbija i sad joj treba dati ono što trenutno nema. Ona trenutno jeste država de jure. E sad treba konačno država de facto i ne samo država, nego da bude najbolja, najmoćnija država ponos ovog regiona, ovog huma, da ne kažem Balkana. Posebno će nam priča biti sam region. Napravit ću još samo jednu referencu na Branka i na Srđana.
Branko je također u dosta intervjua pominjao princip robne razmene, a ono što eto, naši gledaoci već znaju vezano za Došana jeste da je čovjek koji dosta vremena provodi radeći na zemlji. I da li su i to možda neki pravci u kojima bi trebali da se krećemo? Vidi, sve to ok, ima određene vrednosti i lepo da čovjek radi ono što zna i što voli, u čemu se lepo osjeća. Međutim, mislim da je trenutno prioritet ovog momenta, prioritet da konsolidujemo, konstituišemo i stvorimo našu slobodnu državu, da bismo na taj način obezbedili pristojnije i bolje uslove za život svih ljudi, pogotovo oni koji nemaju priliku da budu toliko korisni u toj mobi, stvaraju nove države, a pre svega mislim na decu i mislim na ovaj teritoriju. Znači, treba da se konsolidujemo kao jaka država koja neće dozvoliti traćenje i zloupotrebu resursa i ovih ljudi i ovog prostora. Znači, mi da stvorimo našu slobodnu državu koja neće biti ničija prćija i nikakav teren za nečije eksperimente. Ni na ljudima, ni na prostoru. Ranije se govorio o samopoštovanju, ako bi se dotakao pojma dostojni. Šta sve podrazumevaš pod njim? Pa vidi, dostojni je jako. Mislim da je to glavni resurs, glavni adut određene grupe ljudi koji su to formalno istakli kao svoj zaštitni znak ili reč. Znači, poznate je pre svega gospodin Dušan Dundžer, koji je kao takav odradio jako mnogo. Mislim, on je sa još određenim entuzijastama, sticanjem srećne okolnosti, uspeo već jednu jako značajnu stvar da onda faktički to je jezgro, srce naše slobodne države. Oni su uspeli da u jednom pogodnom momentu konsolidiju, faktički stvore tu državu, slobodnu državu Srbiju i stigli su do jedne faze, posle došlo do nekih obstrukcija, sabotaža, ali glavni posao je odrađen. Znači, mi već imamo sada formalno, pravno našu slobodnu državu Srbiju. To da se zna. Sve ostalo je pre ili kasnije, ali to će biti odrađeno. Evo, odlična prilika da to odradimo na mobu. Sada ovo što je pokrenuo Dragaš i njegovi prijatelji. Lično mislim da je to i pravi trenutak i pravi metod i apelujem na sve da se svako na svoj način stavi na raspolaganje kao na ovoj mobi, da niko ne poteže nekakve svoje zasluge, funkcije. Ako sam ja kao tehnički direktor mogao da vučem kolica sa ciglama i da nije bilo nikakvih pitanja ni potpitanja, tako je, kaže, složimo te rogove u vreću i da odradimo taj posao za opštu dobrobit ovog naroda, ovog države, ovog prostora. Nećeš me zameriti što te moram zadržati. Nemoj jer... morati, znaš da sam ova riječ. Ali sad doslovno moram, jer bi mi zamjerili. Zvuči poprilično neverovatno kad kažemo slobodna i samostalna Srbija. A upravo tom. Gledaj, znači, opet malo ću sada možda i preterim, za neke će biti fantazija, ali zaista imamo uslove da budemo i slobodna i moćna i u svakom pogledu uzorna država. Znači, već imamo ovaj naš potencijal, ova genetika, znate da su naši ljudi bili u vrhovima, u svim oblastima, čega god se late, možemo biti najbolji. Evo, sad je na dnevnom redu da budemo najbolji, da stvorimo našu najbolju državu. Državu kao organizovanu funkcionalnu zajednicu slobodnih ljudi. Sad je to na dnevnom redu. I lično mislim da to može, što bi rekli, to je već viđeno u nekom morfogenetskom polju, sad je samo stvar vremena i načina da to bude i de facto, što znači materializovano. Pominjao si ranije, sada se samo ovlaš dotakao da je Srbija nanovo registrovana zemlja. To je najvažnije, zapamtite se, mi imamo slobodnu državu. Imamo slobodu i upravo se vas pozivam ponovo na mobu da to i realno pokaže u ostatku sveta. Imamo način, jako je važno da ne ponavljamo neke greške, neke tehnike manipulatora, inteligentnih manipulatora koji su do sada nalaze načina da traće i isprazne tu energiju naroda. Znači, nije prvi put da se to kompromituje neke dobre ideje. Tako da je sad ova ideja o mobi mogla bi biti, vjerojatno jeste i pokrenuta sa namjerom da se kompromituje, ali ovog puta ćemo je mi inteligentno upotrebiti i da finalizujemo
ovaj započeti posao, a to je da stvorimo našu slobodnu državu Srbiju. Najmoćniju, najuzorniju i ponos ovog regiona, budućeg carstva. Ostaje nam takođe zanimljivo za razmatranje što si pomenuo i pomorske zemlje ili prekomorske zemlje. To je, mislim, jedna lepa zamisao, apsolutno izvodljiva. I šta ulazi u tu zamisao? Vidi ovako, pre svega, kad je mogao u srednjem veku da bude nekakav car Dušan i njegovo carstvo, pa mi smo sad valjda u nekoj boljoj situaciji imamo i bolje tehnike i svašta nešto, i eto, odradit ćemo i taj eksperiment, stvorit ćemo i to carstvo, a dalje ćemo ići šta će. Znači, ovako, dalje nastavak će biti da će moći svako na svoj način da promišlja i na svoj način zamišlja sam sa sobom eventualno šta bi on radio da je on tu nekakav car u tom nekom carstvu, šta bi to bilo. Možda da ne pretjeram. Evo, za početak sam možda i previše rekao, ali jako je važno prelazna faza da stvorimo slobodnu i moćnu državu Srbiju, a sledi stvaranje slobodnog i moćnog carstva srpske zemlje i pomorske. Ko se dalje više interesuje, dobro došao, imamo za njega sve što poželi, imamo informacije i odgovor na sva pitanja. Dok čovek govori i razobličuje neke stvari, takođe postoji i ta druga strana koja je sklona manipulativnosti. Neće biti prvi put da se pozivamo na ono, politiku treba izbegavati, politika nije za ljude, ostavite nama da brinemo o vama, mi ćemo to bolje i tako dalje. Ok. Znači, pomenuli smo takozvane inteligentne parazite. Jasno. Počeo te simpatične priče iz Biblije. Kao navodno Bog je stvarao šta je stvarao, u jednom momentu je stvorio i čovek, kao trenutno svoju najvišu. A pre toga je stvorio nekakvog Lucifera, koji je u jednom momentu bio vrh kreacije. E sad, čovjek je nešto više od tog Lucifera. Po čemu se to čovjek razlikuje od Lucifera? Navodno da je taj Bog kreator čovjeku dao takozvanu slobodnu volju. E sad, šta je to slobodna volja? To je zaista glavno pitanje. Jesmo li mi dostojni da je tog dara imamo slobodnu volju? To je već to pitanje i stalno treba da ga sami sebi postavljamo i naravno odgovaramo. Jesmo ili nismo dostojni da imamo slobodnu volju? To. Šta je bilo do sada? Evo nekoliko navoda, primjera. Očigledno nismo bili dostojni. Uglavnom, većina ljudi nije bila dostojna slobodne volje. Inače, da smo bili dostojni slobodne volje, ne bismo prihvatili one religije koje su nametale one zapovesti. Čim imaš zapovest, znači nema mjesta nikakve slobodne volje. Evo, posledno su napomenuli slučaj Isusa kao uzora vrh dostignuće među ljudima. Isus je kao najsavršeniji ljudsko biće, a eto i njega su izmanipulisali, stavljajući u njegova usta da je on navodno rekao, ko ti opali jedan šamar obraz, okreni mu i drugi obraz, ili ono na krstu kad ga je onaj razapeo da ga i ponizi i maltretira, on se obratio Bogu i rekao, Bože, neka bude volja tvoja. Po meni i jedno i drugo savršeno kompromitujuće, da ne kažem bezobrazno i glupo. Isus sigurno ne bi to odradio, nego je to brutalna manipulacija Isusom kao nekakim predmetom manipulacije. Zašto ne? Pa ako je taj Bog čovjeku dao slobodnu volju, a eto, Isus je valjda neki čovjek, zašto bi se on odrekao slobodne volje i prepustio Bogu? Pa Bog mu je to dao da bude kod njega, a ne kod Boga. Znači, on vraća, on ponižava Boga i vraća mu to njegovo, umjesto da prihvati izazov slobodne volje i da je bude dostojan. A to znači da upotrebi sve što mu je Bog dao, pre svega mozak, telo i ostalo, pa da nadigra snagu inteligencije, kreativnosti i svim ostalim, on nadigra te, nazove sparing partnere, i da ne bude u toj ponižavajući, osim ako u tome ne uživa. Naravno, verovatno, ko bi još uživao u tome? Niko ne uživa da bude ponižan. Pa naravno, očigledno radi se o manipulaciji tog provokatora, u stvari sparing partnera, recimo Lucifera. Znači, Lucifer, opet kaže, ja nemam ništa protiv Lucifera, on sam rade svoj posao, čak sam mu zahvalan što je prihvatio da bude
meni sparing partner. Hvala na svemu tome što smo mogli od njega naučiti i ovo dalje idemo dalje, pa će možda i od nas nešto naučiti. Ja mu nabacim ideju da razmisli o tog zvanoj empatiji. Verovatno ne imao priliku da osjeti zadovoljstvo, lepotu, te emocije kada činiš dobre stvari i kad ti to ljudi uzvrću, razume i uzvrću. To je nešto najdivnije. O tom je govorio Tesla, kad je pokušao da objasni zašto se on nije ženio, zašto se nije, naravno on je kao mladi tekako prošao kroz sva ta iskustva, bio on i mangup i svašta nešto, ali u jednoj fazi kad je već prošao te, pokušao da prenese to divno zadovoljstvo stvaranja nečeg novog, dosta neviđenog, što će biti korisno od civilizacije. Evo, upravo mi smo se u to povijek da budemo, da stičemo ta iskustva, da činimo dobre stvari. Očigledno Lucifer nije imao tu priliku, inače da znate, Lucifer samo radi ono što neko treba da radi, a to je testiranje kvaliteta čovjeka ili ljudi, jesmo li mi dostojni te slobodne varije. Znači, i bez Lucifera mi trebamo sami to da sebi dokazujemo da jesmo. Potrudimo se da budemo slobodni, dostojni te slobodne volje. A to znači kad je već imamo, kad nešto možemo radimo, pa uradimo to. Da ne bude neka mrtva povala, sve nešto znaju, a ništa ne radi. Znači, odradimo to, prihvatimo, potrudimo se, napravimo taj napor, intelektni svaki, i rizikujemo. Kad treba, rizikujemo, probajmo. Ili će proći ili neće proći, ali naše je da probamo. Evo sad konkretno tu slobodnu državu Srbiju. Daj da je konačno realizujemo, evo, po principu mobe. Odradimo to. Kako da se ljudi oslobode straha od neuspeha pri pokušaju? Tu je svako na svoj način pokušao. Mislim, šta, nije loše prvo iskusiti. Prvo treba da iskusimo taj, da znamo taj strah. Važno je da ne zagladimo i da ne bude to naša septička jama u kojoj smo zagladili u tom životu u strahu. Mislim, to je već nije dosta na života. Imamo trenutno na našoj planeti nekoliko stotina različitih religija, samo što je 4 ili 5 religija dominantno i pod frakcije ili ogranaka. Imali smo nekoliko hiljada religija kroz istoriju. Da li su sve ustanovljene sa istim ciljem? Pa uglavnom su religije, ima i dobro lošo, može biti kao jedna polazna početna faza, neke vrste dresure, prihvatljive i korisne dresure. Znači, to je jedna faza kroz koju treba proći, kao što deca prolaze kroz obdaništa, zabavišta, osnovnu školu i tako dalje. Znači, sama religija je jedna faza odrastanja. I treba naučiti šta nam religije nude i koji su njihovi uzroci, motivi i ciljevi i da od njih čak i nešto naučimo, ali da idemo dalje. Da na kraju budemo ipak slobodni stvaraoci. I imamo samosvest, imamo samopoštovanje, imamo neku vrstu direktne komunikacije sa svojom savešću i preko savešću komunikacije verovatno sa tim najvišim kreatorom koji je i nas kreirao. Pa smo tu uvek da se sa njim konsultujemo i u vezi sa našim idejama, našim predlozima za nekakve promene možemo u svakom da se s njim konsultujemo šta on kaže. To ćemo ostaviti za kasnije pošto je poprilično kompleksna tema. Imamo i termin kajanja, koji prečesto sputava ljude u njihovom napretku i uopšte u novim saznanjima. Da vidite. Baš nije ne termin, nego ono što da, fenomen. Znači, pokušavam to da nabacim kao temu za razmišljenje. Postoji izvesna verovatnoća da se svi ljudi manje više rađaju sa nekakvim inteligentnim, nazovi parazitnim entitetima, koji žive u istom telu, i neko ih je tu posejao. I postoji lepa priča koju je svoje vreme obradio Kastaneda u nekim svojim knjigama, u nekom navodnom razgovoru sa onim šamanom Don Juanom, gde me Don Juan prezentirao neku priču da je nekada davno na planeti Zemlji bila neka invazija nekih moćnih bića koji su ljudima usadili deo svoga uma. Kako se on izrazio? Prevedeno na naš sadašnji nivo razumevanja, nauke ili naučnici konstatuju da u našim telima, u svakoj ćeliji, a našto u nervnim ćelijama, postoje nekakva bića koje su ono nazivaju mitohondrije. Znači, mitohondrije su neki stranci u našem telu, a ima ih mnogo više nego naših ćelija. Tako da u svakoj ćeliji ima najmanje jedan taj njihov čip,
ja ga zove biočip ili mikroondrija, a u nekim nervnim ćelijima i po stotinu. Znači oni su jako mali, ali vjerojatno su dovoljno inteligentni i imaju neku vrstu samosvesti i vjerojatno komuniciraju telepatski jedni sa drugima i vjerojatno imaju nekog svog glavnog koordinatora ili vođu ili šefa koji ih je tu i posejao i da sa njima komunicira telepatski. Tako da preko tih mitohondrija ima mogućnost tehnički izvodljiv da u svakom momentu ima uvid u stanje tog biološkog robota, što će ljudskog tela, i da može da utiče na njegov kokan. Da li da ta tela budu neko, možda da ih razboli pa mali puliše, ne, šta već njemu treba od tog tela. Navodno su mu jako važne emocije tog tela, a našto emocije straha i tako dalje. Znači, to su sve nagađanja, međutim, ako neko ima nešto logičnije, bio bi zahvalan da mi iznese neku drugu alternativu toj priči. Po meni je to trenutno relevantno ili validno. Znači, ja po tom modelu mnogi stvari razumem, prosvijek i kod sebe, i znači imamo načina da doskočimo tome i da konačno naše telo oslobodimo dominacije tih stranih obačenih bića i da mi preuzmemo da naše telo bude pod našom kontrolom, a to znači da telo radi maksimalno u našem interesu i da mu pokrenemo procese samoregeneracije i da telo bude sposobno i da traje neograničeno dugo u punoj formi, poštujući naš kao samosvesni entiteti, takozvana istinska ljudska bića, a ne nekakve mitohondrije koje je nekakav parazit posejao naša tela. To nam je i sljedeća tema za razgovor. Jedno među pitanje bi glasilo, da li je do oslobođenja najlakše kroz igru? Po meni je to daleko prihvatljivije kroz igru nego kroz borbu. Znači, borba mi nekako deluje primitivno, grubo, a inteligencija ima šansu da se oproba u igri i nadigravanju, možda u malo grubim prljem igra, ali bolje bilo kakva igra nego bilo kakva borba. Kako bi izgledalo jedno nadigravanje sa tim kontrolom? A osnovna pravila, pravilo je da nema pravila. Prema lažovu budi još kreativni lažov, prema siliđi budi još efikasni siliđija, prema licemerima budi još kreativni licemer, jer to je to nadigravanje. Znači, jednostavno, upravo to sad radimo. Da li se ljudi jednako kvalitetno mogu nadigravati u 20. i u 80. godinama? Nebitno. Mislim, to nije više stvar godina, to je stvar samosvesti. I onda i dolazimo do toga da imamo neko pravilo ili imamo zapravo takvo viđenje stvari u većini slučajeva, otpisivanje ili škartiranje ljudi kada im godište dosegne duplu starost automobila. To je sa stanovišta toga gazde uzgajivača ljudi kao stada. Znači, naravno iz njih to on odredio, recimo malo ko da živi 100 godina, a sve preko 100 je za njih nered, kao kad seljak gaji svinje, znate, pa koliko sam ja razumeo, tu negde do 120 kg, sve ostalo je nije rentabilno, znači eto ovi uzgajivači ljudi, bar oni to tako zamišljaju, prvo ima nas previše, a i ne dozvoljaju da ljudi žive malo duže, nismo kao takvi, nismo im podobni kao stado, kao stoga. Nailazio sam inače na podatak, gledao sam nešto vezano za književnost, pa sam došao, znao sam da je najstariji navodno grad na planeti Uruk, drugi je Memphis, i sad Uruk je meni poznat zbog Gilgameša i Epova Gilgameša, ali osnivač Uruka je navodno živeo 480 godina. Pa to je sića, imam koji su možda i više desetine hiljade godine, imate ove... Zaboravio se već neke teme, znači nema sumnje da se živjelo mnogo duže nego što sada živimo. To je dovoljno, to za početak, kaže, minimum bilo da ovi naši prijatelji, saradnici, kompanjoni koji žele da se priključe u Brain Building Akademiji, tu je nekakav minimum 120 godina aktivnog života, a možemo i duže kako se dogovorimo. Ima ona izreka kao živi 105 godina, 105 pa opet, je li tako? E, to ćemo malo, znači, da se igramo i bez mnogo frke, žurbe i objašnjavanja. Ako ne može to da shvati, nek malo prošeta, možda mu dođe iz tačke u tačku B, uvek je dobrodošao. Ima li u tom opet istine da se tu zapravo radi o procesu regeneracije organizma?
Nisam baš najbolje razumeo pitanje. Pa kad si rekao 105 popet, da li to opet krije tu začkoljicu da telo možemo regenerisati bez drugog? Ne, ja sam to pomenuo samo poznatu izreku, znaš, ali inače to ja promovišem minimum 120 godina, znači 120 je više nego 105, prema 120 je tek prvi taj minimum, posle možemo se da li obnovimo još 120 ili jedan koliko toliko. Evo ja opet ponavljam, ja lično sam onako malo krošalu, kaže bilo bi lepo da živimo ti 350 godina, navodno su to ljudi juče živjeli, kad je bio ovaj Petar Veliki, koji je pobio sve one Ruse, mudrace, znači gledano svi su to bili mudraci, koji su imali preko 350, znači 350 još i tolerisao, znači bilo i starijih ljudi. Lično mislim da nam sve to sad stoji na raspolaganju. E sad, do duše, ne možemo da to vreme trenutno manipulišemo, pa da imamo dokaze da se sa ovom pričom može živeti 350 godina ili 120, ali zato imamo konkretnu priliku da za par meseci mogu ljudi sami sebi da pokažu da li to uopšte radi. Što znači da će konkretno sada aktualno njihovo zdravstveno stanje trebati da se menja na bolje, da će ljudi početi da se ozdravljuju, što bi rekli. I za to im ne treba nikakav ni stručnjak, ni lekar, sami će da znati jesu zdravi ili bolesni. I to je ono što konkretno nudimo za našu valutu. Da bi koristili našu valutu, treba da dođe u kontakt, komunikaciju sa akademijom, Serbian Brain Academy, što podrazumije jedno poštovanje za tu ideju, za te ljude koji promovišu ta znanja. Znači, nije dovoljno imati novce, veze, Boga pite šta, nego treba bude lično zainteresovan za samog sebe. Znači, to je za svaku samog sebe počne da gleda sa malo više poštovanja i radoznalosti. Ko sam to ja? Šta sam to ja radio? Šta bi mogao? Nek se svako sam sa sobom dogovori i kad donese tu odluku da samog sebe upozna na višem nivou, a ne da bude predmet dresure. Znači, nisu oni krivi jednom sticam okolnosti, rodili su u takvom ambijentu, u takvim pogledu gde su silom prilike i bez njihovog pitanja jedno su bili dresirani da nastave tradiciju tih porodica i tih populacija. Kad smo se rodili nismo imali izbor, ali dolazi kasnije. Kasnije dolazi prilika za izbor, evo, nikad nije kasno. Upravo, napominjem, uvek ćemo imati potrebno nivo tolerancije da za svakoga nađemo razumevanje i dobru volju, da mu se da šansa, da je on to nekakve te blokade koje su im nametnuti tokom njihove dresure, sami spoznaju i da ih se lično po svojoj volji da ih prevaziću i da postanu slobodni ljudi. Pominjao si također ranije u više navrata, pomenut ću još nešto što si mi rekao pre početka ovog intervjua, bit će zanimljivo ljudima da isceljenja i buđenja mogu biti i trenutačne. Tačno, neko pre, neko kasnije, neko možda u budućem životu, ali svako možda pokuša. A ono što se mi otkrio, ranije smo uvek govorili u jednini, pa bi rekli akademija, sada su akademije. Koje sve oblasti planiraš da pokriješ zajedno sa ljudima sa kojima sarađuješ? Vidi, glavna matična je Srpska brain building, nazovimo to Serbian brain building, zato što će biti razumljivi i ne moraju svi da budu Srbi. Mnogi su Srbi i da ne znaju da su Srbi. U ostalom, to nije ni bitno. Mi smo iz nekih specifičnih razloga baš forsiramo termin Srbi. To je naš brain. Kao što ovi koriste zaštitni znak, brand Coca-Cola, eto, mi smo analogno uzeli da to bude Srpska brain building i tako da, znači srbovanje, hoćemo baš iz nekog razloga baš to forciramo, pa ima to i svoje specifične razloge i iz nekog razloga držimo se tog načela, da imamo najviši stepen poštovanja uopšte za taj pojam Srbin i bilo kakav izmo se tim da bude velika čast i privilegija. Nek svako u tome razumije zašto je to baš tako, što kaže došao je zato. Ne treba mnogo dobija, ništa ne vezam. Zašto? Zato. Ranije si to donekle objašnjavao i kroz prizmu genetike. Naravno, upravo, to jeste. Nešto analogno, kao treba ti da obiđeš neki teren, neki interesantan teren, kao što je to recimo ova naša realnost, treba ti teren da upoznaš.
kao što analog, nego prije da ideš u neka, neki izlet, neka mesta tamo, neki nema puteva. Treba ti odgovarajuće vozilo, neki terenac, pogona sva četiri točka sa svim mogućim dodacima. E, to je ta srpska genetika. Znači, zahvalni smo, bar sam ja zahvalan što sam dobio privilegiju da imam na raspolaganju takvu jednu savršenu genetiku. I upravo je maksimalno koristim koliko je bilo moguće u taj hardware instalirati taj moj softver. Eto, to sam što sam. I samo podsjećam takozvane Srbe da budu dostojni te genetike. I da se raspitaju šta sve ta genetika može i da je stavi u funkciju. Da ne budu ona mrtva puvala. Data im je slobodna volja, data najbolja genetika, a oni tamo prihvatili da budu sluge nekakvi ljudožder, neki parazita koji su dresirali i nametnuli tamo neke glupe motive da faktički budu neki takozvani izabrani narod, a u stvari su izabrani da budu robovi sluge, najuspešniji, efikasniji sluge i robovi ljudoždera. Bukvalno rečeno, to je to. Da, tu imamo poprilično snažno promovisanje od jedne grupacije ljudi. Upravo to, tačno. Koliko nam je bitan jezik kao vezivni faktor? Jezik je jako važan alat. Kao što je genetika, isto tako je važan i jezik. Znači, jezice su fenomen. Baš sam navodio jedan slučaj, kad se jedan tako dobar jezik kao što je srpski jezik, još dodatno, što bi rekli, legira. Znate, kod nas u mašinstvu poznati su pojmovi čelici i legirani čelici. Osnova je uvek samo željezo i ugljenik. E sad tu možemo dodajemo, ne znam šta li dodajemo, neko dodaje nikl, kobalt, wolfram, svaki od njih dodaje neke dodatne kvalitete. Tako jedna legura je takozvani mađarski jezik. Znači, ko su uopšte Mađari, to je jedan fenomen, to su što su, oni sami imaju neke svoje priče u redu i oni su u pravu, ali sam fenomen da su oni kao takvi čovečanstvu dali konkretno 10 puta više Nobelovaca po glavi to stanovnika te Mađara je fenomen, izuzetno interesantan fenomen i uvijek pre da se time pozabavimo, i opet tome ja sam iz čiste radoznalosti potrudio se, imao sam do duše i priliku da naučim mađarski u nekoj meri, pa sam se čak potrudio da formalno na filozofskom fakultetu upišem i završim jedan seminar, tako da formalno imam certifikat da znam mađarski na nekom nivou. Imam nameru da i dalje investiram i da učim mađarski. Inače, bio sam tamo, sam bio u Mađarskoj, sam bio skoro mjesec dana na nekoj praksi, ferijom, dok sam bio student, tako da mi se mnogo sviđa taj prostor, taj teren. Imaju jako mnogo tih toplih izvora, banja. I ovo što znači promovišem da se ovaj prostor tako kakav je, prosvetli osvet, znači podigne na viši nivo i da budemo zajedno svi i jači, i pametni, i srećni i da se taj fenomen sinergije stavi u funkciju. Ono što je specifično za Mađare, pored toga što je meni konkretno jedan od najtežih jezika za učiti, ja znam 20-ak reči, to je to, da su narod koji se najsporije asimiluje. I kada Mađar ode u Ameriku, on će, ne mogu sad reći u Americi nakon 500 godina, jer nemamo 500 godina Amerike, ali ukoliko ode u Francusku i nakon 500 godina će ostati Mađara, neće postati Francus. Pa valjda ima nešto. Mislim jednog prijatelja Mađara, on je čiji naučnik, zna savršeno, perfektno i srpski i kompletno, on je više. On je više i od Srbije i od Mađara. Znači, on je jedan hibrid, super, onako malo kroz vic rekao mi je, pa oni zato što su Mađari zadrti, zadrti u većoj meri i kad on prepozna da u nekoj ideji ima nešto kvalitetno, nešto novo, nešto, on će uložiti maksimalno da to istere do kraja. Dok mi Srbi smo manje više konformisti, nešto započnemo, pređemo nešto drugo i zaboravimo, i oni su malo sistema, možda ta kombinacija elementarna osobina srpske i recimo Huna, u stvari to je kombinacija Huna, ko su uopšte Huni, to je opet druga priča, ali ta kombinacija se pokazala jako uspešna i kvalitetna. Prema tome, verovatno postoje neke druge kombinacije, ali ovo je nešto dokaz, eto baš kroz tu statistiku broja Nobelovaca po glavi stanovnika. Možda ima neki drugi kriterija da se neke druge stvari dokazuju, ali
trenutno mi ovo stoji na raspolaganju. Nećemo uzimati onaj kriterijum broj milijardera po glavi stanovnika. Dobro, i to ima neku svrhu, da. Ono što ne bi trebalo imati alternativu jeste komunikacija sa našim bićem i komunikacija sa našim kreatorom. Naravno, to je prioritet. Da. I sada ako se odvojimo od zvaničnih religija ili zvanične religije, da li čovjek može komunicirati izvan mjesta koja se nazivaju svetim objektima? Pogledaj, ako promovišem tu ideju da se isplati ili ima smisla investirati u upoznavanje, nazovimo to filozofije priče o takozvanom hologramu. Šta bi to moglo biti, šta je ovo, šta sve. I to je jedna jako, jako opravdana investicija. Opet kad za početak pročitajte onu knjigu Holografski univerzum i dalje će vam se spontano otvarati i nove ideje i nove mogućnosti. I onda, ja kroz šalu kažem, kad uđete na taj teren, zapamtite odakle ste krenuli da bi se znali da se vratite, da ne zalutate u tom izobilju mogućnosti ideja koje nudi ulaženje u tu filozofiju, tu priču hologram. Kako bi uopšte čovjek mogao sa višim entitetom da ostvari komunikaciju? Stalno si objašnjavao taj princip postavljanja pitanja. Da li ima neko usmerenje? Pa može, recimo, možemo da nagađam. Znači, ja ću iznet neko lično iskustvo i eksperiment koji sam izveo, a to je jedna vrlo prihvatljiva i zanimljiva hipoteza da se naše telo, tako kako je, kao nekakva oprema, nekakav hardver, nazovi, naše te suštine. A naša suština je opet nešto, kako zovem, samosvesni, inteligentni entitet. Ako mi sebe možemo da na tom nivou, da ne kažem, prepoznamo i shvatimo, onda telo, kako god je, doživljamo kao privremenu, aktualnu opremu u ovoj realnosti. Neko je muško, neko žensko, neko čovjek, neko nešto drugo, ali to smo što smo i hajde sada da idemo korak po korak, da se, znači, pre svega osvestimo na nivou samosvestnog inteligentnog entiteta koje ima ljudsko telo, tako kako je pola muško-žensko, nacije, Mađar, Srbin, Nemac, šta ga je već dopalo, i da opet dalje ide dalje pa da prepozna koje su nam svrhe, zašto smo dobili tu opremu, i da pretpostavlja da postoji vjerojatno nekakva misija koju bi on trebao da obavi. Šta bi imao to mi trebao, vjerojatno je to unapred preporučeno, ali sve isticaju neke okolnosti i samim procesom rađanja, i eto imali smo te okupatore u našem telu, te mitohondrije, izgleda su oni dali svoje neke intervenciju, pa smo mi zaboravili. Ja smo zaboravili ko smo, šta smo i zbog čega smo tu, nego kad se neko rodi, počne sve iz početka, kao ono tabula raza. I sad, naravno, to je nadmetanje ko će da preuzme ili zaposedne telo i da mu nametne svoje interese. I sad je to, znači, u našem takvom telu tako kako je, postoji nekakav entitet koji bi pokušao da nas tretira kao neku svoju stoku, kao neke goje, da nam nametne neku filozofiju. Mi prihvatimo zdravo za gotovo, to su uglavnom te religije ili neke druge manje više iste priče, da mi se ne setimo sami sebe i da ne otkrijemo sebe, nego da budemo deo nekog stada ili nečega što će nekakav preduzetni manipulator da koristi. Po istom principu možemo i ozdravljati naše telo. Kao što upućujemo pitanja Gospodu, tako ćemo slati informacije našim ćelijama. Naravno. Upravo, znači, ima jedna lepa priča koju nam je prezentirao Genadij Temnjikov, da naše ćelije doživljavamo kao isto tako samosvesne entitete i mi smo skup, mi kao takvi smo samo kao neki predstavnik nekakve države, to u stvari jedna ili par ćelija koje su u funkciji nekog predstavnika neke velike države. Recimo, naše telo ima oko 150 milijardi ćelija. Svaka ćelija je nekakav stanovnik tog tela i svaka ćelija
ima potencijal, kao i svaki stanovnik neke države ima neke potencijale, je li? Svaki stanovnik treba da zna kakva je to država, čiji on stanovnik i koja je njegova tu uloga i svrha. I da ima nekakve znanja o načinu funkcionisanja te države, koje su to institucije, principi, ovo ono, gde je on tu i šta bi, koja je njegova svrha u toj državi. Analogno tome i naše ćelije, svaka naša ćelija kao svesni građani, jedan od tih 150 miliona u tom telu, ima potencijal da zna o toj državi kao celini gde je njeno tu mesto. Analogno tome, kao što u državi imamo institucije, vojska, policija, poštari, profesori, svako radi nešto korisno za tu državu, isto tako i u svakom zdravom telu postoje zdrave ćelije koje znaju i poštuju svoju ulogu i rade to. Međutim, kao i u svakoj državi imaš te kriminalce, psihopate, bolesnike i ostale koji parazitiraju, zloupotrebljavaju i žive na račun te države. Tako isto u našem telu ima analogno takve ćelije koje se ponašaju po istom modelu i to su takozvane kancerogene ćelije koje grade svoje strukture, najpoznatije kao tumore. A šta su to tumori u državi? To su sve one strukture koje su paraziti koje nameštaju zloupotrebom trenutno važnih pojedinaca u vlasti, da oni zapošljavaju tu svoje prijatelje, rođake i ostale koji su totalno nefunkcionalni paraziti u državi. E, kao što je tumor parazit u telu, tako su ti nepotizam i ostali fenomeni nefunkcionalnih parazitskih grupa u stvari tumor u jednoj državi. Totalna analogija. Može li se onda svako oboljenje izlečiti, pa čak i u nekoj podmakloj fazi promenom paradigme naše svesti? Može, upravo, to je suština naše, nazove naše medicine i našeg znanja, ovo upravo koje možete dobiti samo za našu valutu. Upravo, znači, bilo koja bolest, bilo koje fazi može da se reprogramira i pokrene spontani proces, samo od bilo koje bolesti. Uopšte ne treba da gubimo vreme na utvrđivanje dijagnoze, nebitne su potpuno. Znači, imamo naređenje da se organizam spontano regeneriše, oporavi, kako? Tako. Zašto? Zato. I evo, još jedna stvar za ovo druženje. Biće ljudima zanimljivo princip lečenja vodom. Možemo li u vodu slati informacije može, da one također... Da ne pričamo dalje, može. Voda nam je jako bitan prijatelj, faktor, suština i sredstvo, glavno sredstvo i kreacija primarno apsolutnog kreatora. Znači, preko vode koji mi znamo kako da obradimo, pridobimo, motivišemo da voda koju će dobiti od nas odradi bitan posao reprogramiranja ćelija, da će svaka ćelija u kojoj dođe molekul takve vode imati apsolutnu instrukciju šta da radi dalje, kako da se oporavi, reprogramira i odradi svoj posao. Znači, voda nam je glavni saveznik i prijatelj u ovom procesu, u našoj novoj civilizaciji. Voda nam je glavni faktor. Tu isto možemo primeniti ovo tako i zato. Baš tako, upravo to. Ko previše pita ili je glup ili je zlonameran. Da ti se iskupim za ono od prošli put, molim te samo još jednom po meni broj telefona. Nemoj da me moliš, mi smo u istom poslu. Koliko to što ti radiš, ja radim i opet još jednom pozdravljam tvoje prijatelje, kolege i nazovi gazdu i svi oni koji su doprinali da se prošli intervju objavi bez cenzure, što pozdravljam. Svaka čast, momci. Nastavimo i ovaj intervju, ako prođe bez cenzure, bit će naš doprinos na daljem procesu oslobađanja i ovog naroda i ove države, pa čak i planete. Znaš kako se kaže, garantujemo slobodu govora, ne slobodu nakon govora. Slovo, samo nek bude pušteno, za posledice prepusti meni. Eto, ako želiš još jednom samo podeli kontakt i onda smo opet čekaj, kontakt jedno po emisiji. Čekaj, na početku sam jesi, rekao. Jesi, ali prepadno nisi ni jedno. Pa onda u svakoj emisiji imamo dobro, po jedno. Nema se, dobro kao vica. Ostaje mi stvarno da ti se zahvalim, uskoro se vidimo, pretpostavljam da će i priča sa valutom napraviti još nekoliko koraka unapred, pošto sam dobio informacije malo vezane za platformu, strategiju i puno sreće želim. Idemo dalje. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji.